Što me ne pohvališ pred silnim medijima da sam smršala? Da sam mega giga. Što se tiče Saše Popovića, samo je jedna žena stvorena za Euroviziju. Na snimanju Zvezda Granda, Saša Popović je i obrazložio zašto bi baš Jelena Karleuša trebalo da ode na Eurosong. Zamisli se ovaka riba pojavi na sceni Eurovizije. Oni koji odlučuju treba da vide ko treba da nas predstavlja i treba da ukapiraju da samo ovakva jedna osoba može da nam donese, razumeš, jednu... Ali dobro, vidjet ćemo sada šta će se desiti. Saša je iskoristio priliku da pohvali i Jeleninu tačnost. Jelena svaki put dođe sređena, top. Garderoba, šminka, sve ovo, cipele, styling, pa mislim, ona je vanzemaljac. U nadi da mu žena neće napraviti problem, Saša, kakva je riba Karleuša? Najbolje.